Veliki pozdrav svima i dobrodošli u petu epizodu igrice MotoGP Career Mode. Peta runda svjetskog šampionata je na stazi Donington Park u Velikoj Britaniji. Krećemo sa besplatnim treningom kao i uvek. Mislim da je lako bolje. Krećemo. Sam se na 16. mjestu. Mile. Krećemo kvalifikacioni trening. Mora da budem 100% koncentrisan.
ovo baš i nije nešto, ali šta bude, nek bude, baš mi to briga. Uglavnom sada je vrijeme za trku na čuvenoj stazi Donington Park u Velikoj Britaniji. Spremite se, krećemo. Jaj. Kako mi samo smeta ten skip. Ten skip. Ten skip me očigledno sprečava u ovome. Evo, opet usnemo. Opet ten skip. Ne! Ipak sam presekao krivinu. Ovdje zaostajem. Ja ne znam zašto kada ten skip ne reaguje, ne valja. Ne znam u čemu je problem. Napunio sam bateriju. Ne, dobro. Kontakt. Ne. Ne imam vrsti kako se vršili to. To što sam i rekao u prethodnom videu, ako želim da budem slavan, moram nekada da prihvatim i poraz. Moram budem naoprezni. Opet ten skip. Ne, daj. A ipak me presekao. Ne. Opet sam grešku napravio. Onda sam je kripa i ten skip. Zato što je slab. Ne! Opet sam otišao van. Ne, ovo nije moguće. Bolje to da proveri. Ajde vidimo šta će. Pratite, pravila slave. Treba nekada da budem porazan. Tako se reći na nečem. Nego preuzim sam sada sve što nešto.
Nekad biti jedan svojim štit. Evo može tako. Ne, opet. Neki što. Ovi drugi svojim štit. Ne. Ne. Gaska. Oj, sputao sam na gaska. Evo najslike gaska koji sam napravio. Nekada da prihvatim to, ne samo pobjede. To znam. I eto, i verovatno smo sada pokvarili. A ne, još uvijek nismo, još uvijek smo na drugom mjestu. Dobro je. Eto, nadam se da ste uživali u ovoj epizodi. Žao mi je što je bilo napeto, a ukoliko želite pogledati još ovakvog sadržaja, posetite moj YouTube kanal, zapratite me, lajkujte ovaj video i kažite što mislite i vidjet ćemo se uskoro kada ćemo se trkati na stazi Ring. Veliki pozdrav i čao.